Oklopnici silni, bez mane i straha, oživljeni u vitezovima družine Svebor iz Kraljeva, uveli su Užičane u pravu avanturu saznanja i putovanja kroz vreme. I u srednjem veku i danas srpskog viteza krase iste stvari. Srpski vitez ne može se zamisliti bez tri činioca koji su ga izgradili, a to je pravoslavni hrišćanski duh, junaštvo i čast. A da bi neko u današnje vreme postao vitez, put nije ni malo lak. Nakon, ne znam, otprilike 7-8 godina treniranja i kad se postigne određena dob čoveka, dakle ne mlad čovek, jer mlad čovek ne može, mora ipak da sazri, tek onda može da se, da kažemo, podiči titulom viteza. Oni koji su ga prešli ili ga još uvek prelaze dele iste vrednosti. Čast i poštovanje viteško. To je nešto što je najbitnije u tome. Poštenje, vera, slobode duha. Tokom Užičkog viteškog dana bacala su se koplja, gađalo se lukom i strelom, bilo je borbe na brvnu i mačevanja. Bolje je nego ovo danas što imamo i ove igre i ovo je sve veštačko i divlje. Ovo je baš pravo. Super mi je što su ljudi morali da budu spremni, hitri i sve ostalo, da stignu sve. Pošto su vreme bilo, jel te, borbi i svega toga, tako da za to vreme ovo mi je totalno okej. Okay. Ali za današnje vreme okej okay mi je da se čuva tradicija, ali kao nešto sad. Ludilo specijalno, ne. Mi ovo učimo inače iz istorije u školi i meni se baš ovo sviđa. U Srbiji danas ima oko 150 vitezova. Na ovakvim manifestacijama oni podsećaju na tradiciju i pokušavaju da ožive duh viteškog vremena. Ipak, čuli smo, postati vitez danas nije ni malo lako.